sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Vučić je na velikom mitingu u Padinskoj skeli rekao da će Srbija imati spreman odgovor na ucene privremenih institucija u Prištini predvođenih Albinom Kurtijem. Imamo tešku situaciju na Kosovu i Metohiji. Imamo Kurtija koji kaže da ako Srbi žele da učestvuju na izborima, Srbija mora da uputi notu takozvanom Kosovu, što bi značilo priznanje. To bi značilo da smo de facto priznali takozvano Kosovo. Dobit će Kurti odgovor sutra, rekao je Vučić i poručio. Priznanje Kosova nikad neće dobiti. Mi moramo da sačuvamo naše ljude na Kosovu i Metohiji, da nam se više nikada ne dogodi nijedna oluja.